Osjećam da ne mogu da dišem. Jedan plitki dah, jedan mali pokret oka je dovoljan da u sekundi donese smrt. Guši me! Ako se nastavi ovako, poludeću. Sudar 2 Johnina na život i smrt. Nikada nisam osjetio ovakvu jezu. Kao da mi neko isisava životnu energiju. Ne mogu da podnesem. Radije bih... Sasuke! Smiri se. Štitit ću vas svojim životom. Sve vas. Neću dozvoliti da moji drugovi umru. Veruj mi. Ne bih bio tako siguran. Gotovo je. Ne pomeraj se. Sensei, iza vas! Tehnika vodenog klona. Nemoguće. Ne pomeraj se. Gotovo je. Zakletva bola! Gotov si. Ha? Tako je! Gotovo? Ti stvarno ne shvataš, zar ne? Tvoja tehnika je samo čista imitacija. Nikada neću biti poražen od strane takvog duplikanta kao što si ti. Ipak pun si iznenađenja. Već si kopirao moju tehniku vodenog klona dok si držao svoj mali govor. Štitit ću vas svojim životom. Sve vas. Vrlo vešto izvedeno. Učinio si da klon sve to kaže, da bi mi odvukao pažnju. Dok si se ti krio u magli, čekajući da ja napravim potez. Dobar pokušaj, ali mene nije lako prevariti. Hej, i to je klon! Sada. Aki biše šiljci. Pokušava da me uspori. Glupo. Sensei! Ne mogu da verujem da je Kakashi Sensei dobio takav udarac. On ima i veliku fizičku veštinu. Ovo nije normalna voda. Gusta je. Teška. Budalo. Tehnika vodenog zatvora. Bežanje pod vodu. Loš potez. Ovaj zatvor je napravljen od vode, ali je jači od čelika. Teško je boriti se kada ne možeš da se pomeriš. Toliko od velikog Kakashija. Dokrajčit ću te kasnije. Ali prvo, tvoji mali prijatelji će morati da umru. Tehnika vodenog klona.
Čak je veštiji nego što sam mislio. Mislite da vas ta traka čini ninđama? Kada ste lebdeli između života i smrti toliko puta da vas više ne dotiče, onda se možete zvati ninđama. Kada postanete toliko smrtonosni da vaš profil uđe u moju bingo knjigu, onda možete zaslužiti titulu ninđa. Ali nazvati početnika kao što ste vi ninđama je šala. Ponovo je nestao! Vi ste samo derišta. Naruto! Slušajte, povedite graditelja mostova i bežite. Ne možete pobediti u ovoj borbi. Koristi svu svoju moć da me zadrži u ovom zatvoru. Tako da vas može napadati samo jednim vodenim klonom. Ali klon ne može da ode daleko od tela. Ako pobegnete od njega, neće moći da vas prati. Da pobegnem, to nije opcija. To je postalo nezamislivo onog trenutka kada ste vi uhvaćeni. Nije bitno koliko brzo trčali ili daleko odmakli. Naći će nas. I uništiti. Ako probamo Manji odbrambenu formaciju, proći će je u sekundi. Na kraju, ako ostanemo sami, gotovi smo. Naša šansa da preživimo je da spasemo vas. Moramo to da uradimo. Suviše lako. Sasuke, ne! Uhvatio je Sasuke! Nad ovom ranom zaklinjem se. Verujte mi, nikada više neću odustati i pustiti nekog drugog da me spasi. Nikada neću pobeći. Nisi povređen, zar ne? Kukavice. I neću izgubiti od Sasuke-a. Ja bih hteo da probam vašu traku. Molim vas. A? Ovo? Nema šanse. Možeš da nosiš traku lista kada konačno maturiraš na akademiji i postaneš ninja. Naruto, dođi ovamo. Imam nešto specijalno što želim da ti dam. Čestitam. Maturirao si. Eto šta se dešava. Kada neprijatelj uzme taoca, imate nemogući izbor. Na svakoj misiji vaš život je na liniji. Položili ste. Ali ja nisam derište koje je stalno upadalo u nevolje. Ja sam sada ninja i želim na ninja misiju. Da budem najveći Hokage. Onda će cijelo selo početi da me poštuju i da se ponaša prema meni kao da sam neko. Neko važan. Tako je. Ja sam sada ninja. Verujte mi. Zakleo sam se zakletvom bola. Neću pobeći. Naruto, ne! Ne mogu da verujem. Naruto, šta ti radiš? Budala. Šta si mislio,
Niki mu nije mogao ništa. Mi smo genini, ne možemo da pobedimo Johnina. Šta si mislio da ćeš time postići? Traka? To je ono što je hteo? Hej ti, nakazo bez obrva! Stavi ovo u svoju bingo knjigu! Ninja koji će postati Hokage sela sakrivenog u lišću! On nikada ne odustaje! Njegovo ime je Naruto Uzumaki! Naruto. Mislio sam da je jak samo na rečima, ali dečko ima petlju. U redu, Sasuke! Slušaj ovamo, čuješ li me? Da, čujem te. Imam plan. Sada on ima plan. Nije normalan. Znači, konačno misliš na timski rad, ha? Zašto imam ovaj osjećaj? Naruto je tako odlučan. Dobro, a sada, narode, vreme za akciju! U redu. Spremni? Hajde da ga pobedimo. Velike reči za tako malog čoveka. Misliš da će vas tvoj plan održati u životu? Ovo nije dobro. Šta to radite? Rekao sam da bežite. Ova borba se završila onog trenutka kada sam zarobljen. Sad krećite. Vaša misija nije da dokažete koliko ste hrabri, nego da zaštitite graditelje mostova. Držite se misije! Graditelju mostova? Pa, dobro. Sve ovo se i desilo zbog mene. Zbog moje želje da živim. Ali sada vam neću stajati na putu. Zaboravite na mene i šta treba da radite. Idite i borite se da izbavite svog senseija. Dobro, čuli ste to? Da, verujte mi, spremni? Stvarno niste ništa naučili, zar ne? Dalje igrate vašu malu igru, pretvarate se da ste ninja. Kada sam bio vaših godina, ova ruka je već smrvila mnoge protivnike. Zabuza, demon. Znači, ja sam bio u tvojoj bingo knjizi, a? Nekada davno, u selu sakrivenom u magli, također znanom i kao selo krvave magle, pre nego što bi učenik postao ninja, polagao je poslednji test. Znaš za maturski rad? Kakav maturski rad? Hej, čemu tolika frka? Mi smo također imali maturu. Da li ste vi morali da ubijete druge učenike da bi prošli? Zamislite mlade ninja kao vi. Jedete zajedno, trenirate zajedno, a onda dođe poslednji ispit. Samo tada se promene pravila. Ubij ili budi ubijen. Nisi mogao da prođeš dok tvoj protivnik i dalje diše. Bio je tvoj prijatelj, delili ste snove. Sada on ili ti. To je tako okrutno. Pre 10 godina, u selu sakrivenom u magli, maturski ispit se promenio. Godinu dana pre toga,
Mračno zlo je ispunilo školu neviđenim strahom. O čemu on to priča? Kakvo zlo? Kakva vrsta promene? Šta je izazvalo toliki strah? Bez pauze ili oklevanja, dečak koji čak nije bio ni ninja, ušao je na čas i pobio preko 100 drugih učenika. Osjećaj je bio dobar. Smešan si. Prekini s mesta! Tehnika senke klona! Senke klona, a ima ih poprilično. Njegove veštine su suviše napredne. Previše je jak. Nema načina da ga pobede. Ne odustajem! I dalje imam ovo! Sasuke! Znači, to je bio tvoj plan. Nije loše, Naruto. Šurikeni demonskog vetra. Vetrenjača senki. Šuriken, nikada me nećeš dotaći s tim. Dakle, prošao si klona i gađao mu je pravo telo. Pametno. Ali nedovoljno. Drugi šuriken u senci prvog. Tehnika senke šurikena. Drugi šuriken pogađa metu i njega neće uhvatiti. Rekao sam da me šuriken neće ni dotaći. Izbegao ga je!